Zbog... Mario, ne znam je li ovo na policiji za dokaz, ali dovoljno je blizu. Pali su mu jedan, da pali su mu. E, biš, biš, sredjemo se doma. Ovajte, kura, nadalje. Veća je on učini. Zna sad da ćemo se ovo dogoditi. Nema se nas, ovo je ovdje grana, ovo je bravo.